Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanalu. Evo nas ponovo u Brawl Starsu. Danas radimo jedan pauza challenge sa Lavekom, tako da danas ćemo da vidimo ko će tu zapravo da malo više ređa. Uglavnom, ukoliko niste, pretplatite se na kanal i naravno lajkujte ovaj video da što prije dođe do nekih 5000 lajkova, da odemo u neki trending, pošto vidio sam da tamo ima mjesta i za mene. I naravno, pretplatite se i kod Laveka da što prije dođe do 100000 subscribera, jer malo nam ljudi moji fali, njemu fali ja mislim neki 7000, meni 8000, tako da brzo se pretplatite na oba kanala. Uglavnom, uključena notifikacija da budete obavješteni kad god izbacimo neki video ili jednostavno upalimo livestream. A da više ne vidimo, idemo se baciti taj Brawl Stars video. Ok, Lavek, ti ćeš uzet Krova koji ima jako dobar skin, moram priznat. Ja ću uzet Leona, tako da bit će budu legendary, jel može? Ma dogovoreno, idemo u Lavek, to legendary gold, ja spreman. I da vidimo, znači ovdje sam doktor, realno, točno znam kad trebam pauzu da umret. Pa neću baš ono da umre, razumiješ. Odmah ide pauza, prvi put kad si u opasnosti da umre. Može, dobro, i ajde da pokupim ovo kad već imamo, vidi njega. Ajde, samo ti, mapa je ogromna. Šta ću ti uradit, nisi sjesta, nije. Ajme, meni, znači imam ljudi brutalnu ideju šta ću Laveku da uradim. Čekaj, dođi vamo. Dođi ti da se s ovima pofajtamo. Evo. Dođi pa ajde. Nemoj da bježiš od mene. To. On je naš, presto već da igra. Aha, on se ispali. Ne mora se ovo ništa, treba neka nam bombica da ovo raznesemo. Kako je ovo tako velika mapa? Da, previše velika, brate. Mapa je baš velika. Aha. Čekaj, di si? U sredini, dobro, nema još opasnosti prave. Aha. Ubio nekog, vidi ti njega. Aha, šta je sad bilo? Valan? Ne smiješ mi ništa. Ej, ovaj. Neću umrijet bez pauze, vidi ovo. Jao. Pauza. Ne, čekaj. Jao, mislio sam ovako pobjedit. A te, vrate. Bilo dobro da su te ispuvali. A ne, buraz. Ovo bi bilo okay. Taj zakon da su te ispuvali. Na koliko sekundi ide pauza? Na 3 sekunde ili 5? Aj nek bude 5 sekunde, mislim da je 5 sekundi sasvim ok, ono da moraš baš lijepo stati i to je to. Znači odigrat ćemo po dva gema, ja njemu dva gema, on meni, tako da čisto da vidimo da budemo ono ravnopravni, ajmo reći. Aj, ovo, da vidimo ko će imat bolji playset. Što ti ne udaraš ovo odmah, šta ti meni samo ovo ostavljaš, a? Ma zato jer sad daleko kradim full malo damage, moram sad sve tri pikice pogoditi. Aha, dobro. To je šemica. Vidi brata. Ej! Ja sam zamalo 600 helta, brate, ostalo. Bolje da se ti ne sakri, nemoj da bude minus. Koliko ovdje već ide? Minus 6, ja mislim. Ma, neka sića je, sad smo već 4, minus 4, minus 5. Gledali smo 3, ovi se pošorali. Dobro je, znači sad smo već na nuli. Evo Laveka. Aj sad dole, ajde vam malo. Ljudi, sad ću sami scarijat ovaj game, sad ću samo njega da umre. I onda ja ubijam sve solo. Da. A gdje su ovi? Evo ih. NE! Jo, ovo ima 9, ja nisam iskonto, brate mili. Ovo je jak. Njega treba dobro past. On je gotov. Ej! A Piper me stakla i pa vidio. Ti nisi uspio stisnit, ovo će meni pauzu. Nisam ni pauzu uspio stisnut, nisam ni shield uspio stisnut, ništa nisam uspio. Aj, evo, daš ti još jednu priliku, ali moraš, znači, dobro je izabrati kad ćeš pauzu stisnuti, imaš, evo, iskoristi 3 puta u jednom gemu, mislim da je to za sam ok, to je 15 sekundi. Onda može. To je 15 sekundi. Onda ide odmah jedna na početku, brza. Idem ja ovo vam uzet. Op, a brate, kako nas onaj, onda sa dynamakom izdražeta, znači, mene je one shoto, brate, ono, insta. Ba da, 10 powera je opaka šema. Na mene idu. I need healfe. Ajde ti malo pauza. 2, 1, dobro je. Ti si preživio u sredini. Ali uzao sam bio onoga džavla, ono što me klona naš. Vidio sam. Ovaj se malo zeznuo ko bi vam. Evo, brate, ja sam ga ovdje ubio, realno ono. Dobro, ja sam živ. Ajde ti pauzu jednu laganu. Jao.
Ajde, malo da smo bez tebe, da ja ovo solo iskjerim. A ko je, ali ovo nije fair sad, brate, ono, razumiješ, nije fair. Trebao si malo još sačkat, ono, da stane u bušu negdje, pa da mogu ja pust ovog svog kluna. Ne, kad si mi već tri komada dao, onda lagano. Ja. Sad će mi to. Jo. Rupe živ se. O, nisu živ. Bila pauza, ali ne, ljudi, ovdje nema spasa. Brate, mi smo izgubili, znači, već trofeja i trofeja. Gle, ovo, izgubili smo, brate, 15 trofeja već. Okej, okay, Levek, jesi ti sad spreman da te ja pitam, a? Sad ću ti ja pokazat kak se trebaš kretat za pauzu, okay. Čeli. Ne, sad je tebe red da ti budeš pod pauzom, jes čuo? Može, pa da. Ti kažem, sad ću vidjet ovo. Ali, pošto tebi su bila 3 gema, jedan se vesto, mislim da bilo okej okay, i s moje strane da bude 3 gema, a? Dogovoreno, apsolutno dogovoreno. Šta si sad uzeo? Opet krova? Ja sam dalje na krovu. Okej, okay, ja sam mislio da uzmaš nekog drugog, ali ja sam promijenio na spajka, to mi je možda mali problem, ali budemo provjerili. Op, evo ga, ovo je naš. Ej! Dobro. Dobro, pauza. Ne, odaši. 3, 2, 1, 0. Umalo, umalo si, brate, ovdje zaginuo. Ajme, meni. Čekaj, gdje onaj brat prije očio? Ajde uzmem ovu kutiju. Vidi, ovo još jedan hit, ide koji sam ja peknezer. Pauza. Ne, vidi, kako sam se zeznuo. Ja mislim, napadate, čovjek. Oh my god, sad moramo, ljudi, dobro da pripazimo. Let's da nam go. On zagine negdje. Ajde, te vidimo. Ajde. Samo idi tamo. Moram snimat oko kutije da kažeš pauza sam iza kutije. Nema toga. Ajmo gore, ajde gore. Vidio. Evo ja tlačim ovu pem. A koga ona tamo fajta, brate, niko? Pauza! Ne! Ubio ih! A de? Okej, ja sam iskoristio svoje pauze, tako da sad je ostalo na nama samo da vinamo game, brate. Vidio ovo, kako lagano, brate. Ajde vratimo bar ove trofeje sa što smo izgubili. No sad to vraćamo sa jednim binom. Da, gle ovo. Ma gle ovo, lagana čak i ultica. Ova je ovdje dole zapo, brate. Wow, bravo. Tako je, šefe, kaj te mučin, Jofra. Odi vam. Ne. I bevo šta uradi, joj, kakav je ovo profesionalni igrač. Prst mi je zapio, znači za ekran dosta. A dobro, znam si ja tako nekad čak izvuć, bez zanci. Ali imamo ovo i... Vidio ovo, ja sam ovoga bljozno, evo i ovoga. Evo ljudi, ja vam kažem, dok on meni pauzu, to je vidi, znači, to je doktorska kreta. A ti ovo sam te poštijedi, brate. Ali realno. Jesi li, ja? Jesam, ozbiljno. Jesi, ovo je bilo, ono, naš, ajde da ga pustimo, da ga malo rendamo ovdje. Ali neka bit će sad tebi ovdje jedna pauzica. Ne smijem ti reći, ovo sam se sjetio odmah na početku, tako da... Ajmo dole odmah ove kutije da uništimo. Joj, ne može odmah, mislio sam te van zone ostaviti. Mislio sam da će odmah ono krenuti, ali zaboravio sam da ne ide to baš tako. Ma gdje si ti pošao? Isto te idemo. A di si pošao? Aj, još jedan bez. Aj, pogodi ga, ono udaljeno, vidi evo, ide tamo, pekinezar. Ja ga neću. Mogao sam ga realno ultom zaustaviti, ali aj, poštrijećemo ga, pauza. Ne. 3, 2. A brate, da li si ti realan ono lik, molim te. No, nisam, to je to. Aj, ja sam predobar ljudi za ovaj pauza challenge, kada vam kažem, vidi ovdje još jedan dvije. Pauza. A de, a brate, ovo nije bilo fair. Znači, igrao si bio. Pa ja putam, ja stišćem po auto, ej mu brzo. Koji je ovo? Ej, možeš krenuti, vidi ovo. Dobro, ja sam zaboravio, da, ja sam čekam da ti kažeš kao od pauze, ja stojim. Može i to, čekaj, ja sam već tebe dvije iskoristio, samo moramo se nekako strpiti, vidi ovo, dobro je, a i eto i mene gore. Samo moramo ljudi sačke, znači da baš bude ono napeto ku kafe aparatu, evo vidi, bravo, aj ti to pokupi. Hoću. Pauza. Aaaaaa, ništa. Vidio sam kaj si htio. A kad znaš moju taktiku šta sam ti uradio, no brate, not fair. Evo, ovoga smo, jesmo ovoga pogodili više. Vidi gore Ejdvica. Ovi bi mogli da nadrljaju. 1200, ovaj treba samo jedan hit da primi od mene. Dobro, ja sam ubio jedan tim. Okej, ništa. Okej, pauza.
Dakle, moraš sami skerija to. Okej, no problemo. Uno bueno, gle. 3 sekunde, 2, 1, evo i mene. Vidio. Aha, dobro. E, brate, ti šap je za gim. Ide T-Nex. Dva vina od kad ja biram pauzu, mislim da je ovo profesionalno s moje strane. Ajmo još jedan gim, Ako bude, brate, i ovo vina, znači, ovo je onda zbog mene, znači ja te poštedi, znaš, da ti pobjediš tamo, da se možeš vratiti. A nego ti mene ubaciš među ljude, brate, ne možeš živi izaći, nema šanse, još ti umriješ na kraju. Treba, ti jama lagano utredinu te u cosu. Ajmo ono sad dole. E, vidi, mi imamo isto, brate, Helta. Ovo nisam spontao životom. Da, isto smo veliki, vidi nas. Dobro, ja sam malo deblji ovdje, realno. Malo jes. Mhm. Ju. Pauza. Ne. Dobro je, dobro je, napredujemo, uspijemo. Jo. Nice. Ne, koliko imao? Oh my god. Previše, brate, imao. Nisam očekivao da će me ovako insta shot, ono, imao sam nešto 1600, 1500, helpa. Nema veze, ja sam prezadovoljan, nismo nešto vele puno ni izgubili trofeja, ja sam izgubio možda 2-3, ako se ne varam, možda nisam, ja sam u plusu, brate. Dobili smo po 18, izgubili smo 10, tako da, dobro je ljudme, uglavnom ukoliko ste uživali u ovoj epizodi, ostavite brzo taj like i naravno pretplatite se na kanal, da vidite još ovakve videa i naravno pretplatite se kod Leveka. Da što prije dođe do 100.000 subscribera i naravno na moj kanal da i ja što prije dođem do 100k jer jako nam malo fali. Uglavnom da više ne vidimo, mi se vidimo i čujemo u idućoj epizodi. Adios, ekipa.